ko je izdao Radovana, ne dočekao Vidovdana. Živa Radovan Karadžić! A sada iz Srpske Vojvodine dolazi nam naš sledeći govornik, potpredsednik Centralne otadžbinske uprave Srpske radikalne stranke, gospodin Milorad Mirčić. Prokleta Jerina je legenda srpskog naroda. Vuk Branković je deo istorije srpskog naroda, a Boris Tadić je surova stvarnost srpskog naroda. Njegova izdajnička politika prema Kosovu i Metohiji ne završava se samo osamostaljivanjem Kosova i Metohije, on u svojoj izdaji ide korak dalje, hapsi Radovana Karadžića i na taj način omogućava da se ukine Republika Srpska. Bila mu je njemu i demokratskoj stranci draga i mila Republika Srpska dok su jeli pečeno kola na palama. A sada kada nema više da jedu, sada je treba ukinuti. Kakav je njegova tiranija prema građanima Srbije, najbolje govori njegovo ponašanje prema mrtvom Slobodanu Miloševiću. Nije dao da ga sahrane onako kako to dostoji jednog čoveka. Nije dao da ga sahrane na groblje, nego je preko svojih saradnika zabranio. Morali su mrtvog Slobodana Miloševića da sahranju u dvorištu njegove kuće, jer nije dao tiranin Boris Tadić da se sahrani kao hrišćanin. Njegov odnos prema Vojislavu Šešelju je u stvari pravi istinski odnos i način razmišljanja o svim građanima. On u tamničenom Vojislavu Šešelju i u predizbornoj i izbornoj kampanji preti, pljuje ga, blati, zato što zna da Vojislav Šešelj nije u mogućnosti da mu odgovori. Utamničen Vojislav Šešelj ne može da mu odgovori, a to Boris Tadić koristi u svojoj predizbornoj kampanji. I kao i uvek, istorija pokazuje da uvek postoji kraj tiranije jednog diktatora. Gde je kraj? Evo početka kraja te tiranije. Vi koji ste na ovom trenutku ste, ti koji ste započeli da skidamo ovu tiransku vlast, da Borisu Tadiću kažemo, idi na smetlište istorije, nećete više Srbija. Živela velika Srbija, živela sloboda. Naš sledeći govornik je priznati istoričar koji je napisao veliki broj dela od kapitalnog značaja za razumevanje savremene srpske istorije i borac za kompaktnost srpskog etničkog bića. Molim vas da jednim velikim aplauzom pozdravite profesora doktora Veselina Đuretića. Braćo i sestre, poluokupirani srpski rode, ja mogu svjedočiti o Radovanu Karadžiću, ali nadam se neće biti to potrebno ni ovdje, ni pred sudom, jer srpski narod je ustao. Recenzent sam knjiga Radovana Karadžića koje se odnose na ratno doba. Kažu, odgovoran je po komandnoj odgovornosti. Kažu, odgovoran je zbog zločina prema miru. U egzistencijalnim situacijama naroda nema komandne odgovornosti, jer sam narod je komandant svoje sudbine. Srpski narod je u 20. vijeku tri puta bio na udaru genocidnih akcija. Ono što se spremalo 90. godina je nastavak plana Rimske kurije i germanskog faktora koji je želio Srbima da se osveti za zaustavljanje dva prodora i onog iz Prvog svjetskog rata
i onog iz 27. marta 1941. i onog tokom drugog svjetskog rata i onog 90. godina 20. vijeka. U svim tim situacijama, braneći sebe, branili smo i Rusiju. Zato ja vrlo često u zadnje vrijeme, to sam radio prije godinu dvije dana preko ruskih radio i televizijskih stanica, stalno postavljam strategijsku alternativu. Jer došlo je vrijeme da završimo manevrisanjem u zatvorenom krugu, da presječemo čvor smršeni, da nađemo drugo opredeljenje i da pri tome imamo u vidu istorijska iskustva onih koji su nas razarali. A razarali su nas jer su uvijek upotrebljavali spoljne faktore protiv nas. Mi danas manevrišemo između magluštine Evropske unije koja nam nanosi zlo, koja nam zatvara heroje, koja nas je dovela do prosjačkog štapa i Rusije koja je se uspravila posle 60-70 godina lutanja. Umjesto da je na ovom raskršću istorije prihvatimo, ako treba da joj podesemo račune, da kažemo šta smo za nju radili, mi je odbacujemo. Plašim se da ne upadnemo između dvije stolice. Čuli ste Luku Karadžića? Razgovarali smo o tome. Ja sam sačinio jedan tekst koji ima poruku ne dozvoliti da Radovan Karadžić bude izručen Hagu. Zato ovdje je kritična masa dovoljno snažna da kaže ne. Sa ovog mjesta treba pozvati specijalni sud da oslobodi Karadžića ili će sutra stotine hiljada ljudi to sami uraditi i zamoliti rusku ambasadu da mu daju azil, da bi mu se sudilo u Rusiji i da bi učestvovali u tom suđenju. Pošteni ljudi, a ne hohštapleri, oni koji sude, koji tuže mog prijatelja Vojislava Šešelja. Živjeli. Čvrsto verujemo da snažna, celovita i uspravna Srbija, u kojoj će svi naši građani živeti bez straha od nemaštine, kriminala i korupcije, predstavlja dostižan cilj. Jedan od ljudi koji se svakog dana bore za ostvarenje tog cilja je i naš sledeći govornik, potpredsednik Centralne otadžbinske uprave Srpske radikalne stranke, gospodin Dragan Todorović. Dame i gospodo, braćo i sestre, Srbi i Srpkinje, u ovom sumraku civilizacije koji je počeo u 20. veku, a nastavlja se i u 21. veku, u ovoj okupiranoj Evropi postoje dva najslobodnija mesta. Jedno je u pritvorskoj jedinici u Hagu, gde se nalaze najbolji srpski sinovi i Trg Republike u Beogradu slobodnih Srba koji smeju da kaže ne okupaciji, dole izdajnici. Oni koji se danas nalaze u Haškom tribunalu, tamo su jedino zbog toga što su smogli hrabrosti da ustanu u odbranu svoga naroda i slobode, a to je najveći greh koji je propisala Amerika i Evropska unija, ali im je Vojislav Šešelj pokazao da će im uništiti Haški tribunal. Misle da su hapšenjem Radovana Karadžića u Hag da će odvesti sužnja, roba, optuženog, dobit će slobodnog čoveka, dobit će novog tužioca koji će takođe pokazati da je Haški tribunal instrument u rukama Amerike za osudu Srba. A šta nama ostaje? Ostaje nam da se borimo, da srušimo ovaj marionetski izdajnički režim Borisa Tadića. Ali da ga srušimo na izborima, da ga primoramo
na prevremene parlamentarne izbore. Nećemo da rušimo Beograd, nećemo da rušimo Srbiju i da palimo kao što su oni Skupštinu, televiziju rušili Beograd. Hoćemo mirno, dostojanstveno, snagom i brojem da ih srušimo i da ih oteramo na smetlište istorije i da se izborimo za svoj cilj, za slobodnu Srbiju, veliku Srbiju i slobodu svih haškim optuženicima. Živeli! Naš sledeći govornik je prkosni borac za prava doktora Radovana Karadžića, gospodin Svetozar Vujačić. Imam obavezu da vas u ime doktora Radovana Karadžića, s kim sam ja danas bio dugo vremena, pozdravim, da vam se zahvalim i da vam prenesem njegovu želju gde on moli da ovo sve prođe gandijevski. Što se tiče kidnapovanja Radovana Karadžića, vi to sve znate, to svaki Srbin zna, to ne zna samo naša vlast još uvek, koja saopštava da je on 21. uhapšen, a on je u stvari uhapšen 18. i držan za do sada za nas na nepoznatom adresu i kidnapovan od strane nepoznatih lica. To ne zna čak ni sud, čak ni tužilaštvo, gde je bio, koga je uhapsio, zašto ga uhapsio. Eto, kad tako i mi pravnoj državi živimo. Ne bi više dalje o tome. Ali bi vam rekao sledeću stvar i to danas prvi put govorim. Na izvršni zahtev doktora Radovana Karadžića. Njemu su prilikom kidnapovanja oduzeli mnoge stvari. Dok je bio 72 sata na nepoznatoj adresi, njemu je oduzet laptop i 50 kaseta gde je bila spremljena njegova celokupna odbrana pred Haškim sudom. I zamislite, sada ta vlast, oni pokušavaju od petka da ga privedu Haškom sudu. Međutim, oni to neće moći sve dotle dok Radovan Karadžić ima ovoliko advokata. Sve vas prisutne, ja smatram njegovim advokatom. I danas, kad su meni davali neke najave da bi mogao danas da bude isporučen Hagu, mi smo rekli, šta je sa laptopom i sa njegovom odbranom? Možete misliti, niko ne zna gde je laptop, gde su 50 kasete. Kad kažem niko, onda mislim i na sud i na tužilaštvo. Oni hoće da Radovana Karadžića jednostavno, ne da mu oduzmu slobodu i da ga tamo isporuče, oni hoće da mu oduzmu njegovu spremljenu odbranu. Eto šta oni rade. I na kraju, da vam kažem u vezi ove famozne žalbe, ona još putuje, stići će u sud kada bude dobila kosu i bradu. Eto toliko. Hvala. A sada, braće i sestre, dame i gospodo, pre nego što najavim sledećeg govornika, zamolila bih vas da jednim velikim aplauzom pozdravimo sve članove Srpske radikalne stranke koji su večera sa nama, a stigli su iz Makedonije. A dama koja već godinama vodi bitku protiv zločinačkog Haškog tribunala, član stručnog tima za odbranu doktora Vojislava Šešelja, i potpredsednik Centralne otadžbinske uprave Srpske radikalne stranke, Gordana Pop-Lazić. Braćo i sestre, ovde je danas i uz nas sve ono u srpskom narodu što je ostalo pošteno i živo. Ima nas, hvala Bogu,
mnogo više od izdajnika okupljenih oko diktatora Borisa Tadića. Zato uspravi se Srbijo, tek sada ne smemo da pokleknemo. Hapšenje Radovana Karadžića jeste prekretnica za Srbiju. Od prošlog petka više ništa neće i ne sme biti isto. Dočekali smo da nas Stipe Mesić, taj osvedočeni srbomrzac, podseti da je u srpskom narodu bilo i ima izdajnika, rekavši, takvi su Srbi, kako su nekada izdali Karađorđa, tako su sada izdali Karadžića. Kakvog li poniženja koje nam je Boris Tadić priredio, krijući se iza demokratije. Podsjetiću ga je da je i Hitler demokratskim putem došao na vlast, pa ga istorija nije zapamtila kao demokratu. Zar jednu te istu lekciju moramo više puta da učinimo i da krvlju i ljudskim glavama najpametnijim, najhrabrijim, najvrednijim plaćamo udobnu fotelju diktatora Borisa Tadića i bulumente moralnih, etičkih i estetskih nakaza poput Dinkića, Vuka, Čanka i ostalih? Recimo im da preziremo sve one koji očekuju neku naknadu od Evropske unije za svoje izdajničke postupke, jer za nas nakon svega što nam je učinila, otimajući nam pedalj po pedalj srpske zemlje, između Evropske unije i Wehrmachta stoji znak jednakosti. Još su stari Grci govorili da je politika moralna dužnost svakog čoveka i zato niko nema pravo da ostane nem i bez svog stava kada nas ovakvim potezima Boris Tadić tera da se postidimo pred senima svojih predaka koji položiše živote na oltar slobode i da sklanjamo pogled od svoje dece koje pitaju u kojoj to zemlji mi živimo, u kojoj ćemo živeti, gde su nam granice, zašto samo mi isporučismo Slobodana Miloševića, bivšeg predsjednika države, zašto Radovana Karadžića, prvog predsjednika još jedne srpske države, Republike Srpske, zašto je Vojislav Šešelj u Hagu kad ni mrava nije zgazio? Što im smeta ako živimo u demokratskom društvu? Na sva ta pitanja možemo da odgovorimo jednom jedinom rečenicom. Ustani Srbijo, probudi se i skloni sa vlasti izdajnike, psihopate i prodate duše. Živeo predsjednik Srpske radikalne stranke dr. Vojislav Šešelj, čovek koji žrtvuje sebe da bi spasao Srbiju. Živeo Radovan Karadžić, već sada legenda srpskog naroda. Živeo Ratko Mladić i znajte, nikada vođama srpskog naroda nije bilo lako, zato što njihovom narodu nije bilo lako. Živela Srbija, živela sloboda! Patriotske snage u Srbiji svakoga dana okupljaju sve više slobodoumnih ljudi. I bliži se dan kada će Srbija biti zaista slobodna. Naš sledeći govornik je lider iz Srpske Šumadije i predsednik Nove Srbije, gospodin Velimir Ilić. Braćo i sestre, pomaže Bog. Evo, mi smo se večeras okupili na Trgu Republike, na jedinom mestu u Srbiji gde može danas da se iznese istina, da se postave nezgodna pitanja i da damo mi njima neka objašnjenja. Mi nismo ovde došli da rušimo Beograd.
mi nismo ovde došli da rušimo Srbiju, mi smo došli da gradimo, da radimo, da stvaramo, da se borimo, ali i da žigošemo ko su izdajnici, a ko su srpski heroji. To jednom u Srbiji mora da se zna, da se odvoji žito od kukolja. Ne može više ovako. Neki malo hoće da budu patriote, a malo izdajnici. Pa to bože danas ne znaju kad je uhapšen i ko je uhapšio Radovana. Oni ne znaju ni gde je bio 2-3 dana. Oni ne znaju da li je prodavan, trgovano, ne znaju ništa. Pa sto sediš, ministre policije, koje koze čuvaš, spremaš se sa tvojim prijateljem u Peking, još tamo treba da odeš. Šta ćeš tamo? U državi ima hiljade problema, ništa ne rešava se, ništa se ne radi. Danas radite prezentaciju Fijatovog ugovora, pa što ga niste potpisali? Do sad ste trebali da ga potpišete, lažete Kragujevac, lažete Šumadiju, nema od toga ništa. Vršite prezentaciju nekih akcija. Šta je s akcijama? Jadan narod, upisalo se 5 miliona. Gde su pare? Gde 5 milijardi evra? Prema tome, laž do laži, prevara do prevare i mi to ne možemo tolerisati. Računate koliko košta skupštinski dan. Pa košta će hiljade skupštinskih dana dok u Srbiji ne dođe prava demokratija. Uvodite diktaturu na mala vlata, otimate gradove, ne date narodu da se ispoštuje njegova volja. Otimate grad po grad, ali nećete dugo. Ko ćete sve, izgubit ćete i ostaćete bez igde ičega. I to je uvek oteto, prokleto, bilo i ostalo. I to moraš da znaš, Borise Tadiću. Prema tome, mi ćemo se boriti svim demokratskim sredstvima. Mi nećemo ništa rušiti na ono što je narod stvorio. Mi ćemo rušiti vas, ali na demokratskim izborima. Objasnit ćemo narodu da ga više ne varate, kao što ste do sada činili i veoma vešto radili. Hoćete tobože u Evropu, daćete nam vize. Kakve vize? Narod nema leba da jede. U mnogim gradovima ne radi privreda. Ne mogu ljudi da prežive. Dolazi septembar, dolazi, đaci polaze u školu. Kako da se Srbija pokrene? Otvarate nešto što smo otvorili pre 2 godine. I to baš danas. Danas ste otišli da otvarate i da radite nešto što se brukate po ko zna koji put. Obećavate Evropska unija, Evropska unija. Evropska unija neće vam dati ništa, jer znaju da ste prevaranti, da će nama čestitim domaćinima kad dođemo na vlast i čestita Srbija kad pobedi. Još jednom, hvala vam što ste večeras sa nama, da damo podršku Radovanu, čoveku koji je stvorio Republiku Srpsku, da se operemo od onog sramnog hapšenja, da damo podršku svim pravim i čestitim Srbima i da pošaljemo poruku odavde. Ne bojte se, dođite uvek kad vas pozovemo. Mi smo sa vama, vi sa nama i moramo doći do pobede, ali zajedno. Sve što je patriotsko u Srbiji mora stati pod jedan barjak i jedino tako možemo doći do cilja. Prema tome, borite se i svi ćemo se boriti zajedno. Živeo Radovan Karadžić, veliki borac i mučenik koji je stvorio Republiku Srpsku. I živeli svi Srbi koji se nalaze u Hagu i preživeli i u zdravlju i veselju došli na ovaj trg da ih dočekamo i pozdravimo. Živela slobodna Srbija, živela Republika Srpska, ne dajmo Kosovo. Živeli naši jastrebovi, naši sokolovi koji su večeras na trgu Republike. Nek je srećno i beričetno i ne dozvolimo da nam ovi upropaste Srbiju,
da imamo šta da ostavimo našoj deci, našim unucima. Živeli i još jednom, Radovane, srećan ti put, srpska junačino, i bori se i budi hrabar kao što si bio i mi smo svi uz tebe. Hvala vam puno! I pre nego što najavim poslednjeg govornika za večeras, ja ću vas zamoliti, hajde da mirno i dostojanstveno, pokazujući koliko volimo Srbiju, da smo bolji od njih, da smo jači od njih, sačekamo tako kao što smo do sada bili mirni, dostojanstveni, ponosni i kraj ovoga mitinga. Hvala. Ponosna i stabilna država koja će obezbediti suverenitet na celoj svojoj teritoriji i omogućiti da sva deca Srbije imaju bolje sutra. Zemlja koja će svoje junake poštovati, kao što to čine sve ponosne države sveta. Zemlja u kojoj će ime Radovana Karadžića biti izgovarano sa ponosom, baš kao što to činite vi koji ste danas ovde. Biće to slobodna Srbija, na čijem će čelu biti ljudi koji pre svega vole svoj narod. Molim vas da velikim aplauzom pozdravite zamenika predsednika Srpske radikalne stranke, gospodina Tomislava Nikolića. Braćo Srbi, sestre Srpkinje, moram najpre da zamolim našu decu, naše sinove koji ne učestvuju na ovom skupu, koji su se izdvojili malo dalje i ušli u sukobe sa policijom. Nemojte, deco, nismo se zbog toga ovde večeras okupili, nije to naše lice, nije to lice Srbije, nećemo da rušimo Beograd, hoćemo da rušimo Borisa Tadića. Skinite kapuljače sa lica, nikoga od nas nije sramota što večeras učestvujemo na ovom skupu. Proći ćemo tom ulicom u kojoj ima sukoba da smirimo, da zamolimo, da privedemo razumu. Ovo je veče srpsko, nemojte da nas nazivaju huliganima, oni koji su veći huligani od nas, oni koji ne znaju kako se Srbija vodi. Nemojte na našu policiju, 95% njih je glasalo da se promeni vlast. Jedan predsednik Demokratske stranke izručio je Slobodana Miloševića u Hagu. Napisao optužnicu protiv Vojislava Šešelja, koji je potom sam otišao u Hag. Drugi predsednik Demokratske stranke uhapsio je Radovana Karadžića. Ne sme više ni jedan mesec, ni jednu nedelju, ni jedan dan Demokratska stranka da odlučuje ko će biti na slobodi, a ko će biti u zatvoru. Kažu i da su radikali došli na vlast i oni bi hapsili. Pa da, hapsili bi kriminalce, lopove, ratne profitere, a ne bi hapsili Radovana Karadžića, ne bi hapsili Srbiju. Srbiji bi skidali lance, a ne bi joj stavljali. Nikada nećemo da zaboravimo petak 21 sat i 30 minuta. Nikada nećemo da oprostimo. Hteo je Boris Tadić da deli Srbiju. Nije uspeo da je podeli. Podeljeno je